Kada mu date lovu i nešto uložite u njega, on vam kaže hvala, ne kaže vam da još kao Audi. Ne može neki dokoni komša da izvadi nožekalju i sve vam ispara krov. Ma nemoj, a kako onda kad se prevrnemo, nemamo krov na sebi, ima da se spljesnemo ko palačinke. Smislio Francuz, bre. Sad ispada iz kamiona pesak meni pravo po glavi. 28 sekundi. Sada smo došli do... Peugeot 308 prve generacije je jedan sasvim običan automobil koji je ujedno i jako poseban jer vam za ne toliko mnogo novca daruje svašta nešto na različite načine, ali danas neće biti mnogo priče o njemu jer sam vam na test doneo nešto ne svakidašnje. Predstavljam vam ono najbolje od 308-ice, Peugeot 308 CC ili ti kabrioletsku varijantu 308 modela. Nije izašlo u istom momentu kada i hatchback 2007. godine, već nakon neke 2 godine, pa se čini da su Francuzi čekali i gledali šta to mogu da unaprede u odnosu na hatchbacka, a da dobiju jednog od najboljeg kabrioleta na svetu. A da li su u tome i uspeli ili ne, morat ćete ostati do kraja današnjeg testa da saznate. Kao i kod svakog kabrioleta na kanalu, moramo prvo proći krov, spustiti ga i tek onda život može da počne. Kod 308-ice CC umesto platna koji je prisutno kod mnogih modela imamo hard top, odnosno tvrdi krov, koji ima svoje prednosti i mane, ali meni je recimo odličan. Ne može neki dokoni komša da izvadi nožekalju i sve vam ispara krov kad se parkirate kako on misli da treba, a sa druge strane kada je parkiran uopšte nemate osjećaj kao da se radi o kabrioletu. Ali tome plaćamo cenu tako što računite da imate čak trojicu kršnih momaka ovde jer hard top, odnosno tvrda varijanta krova ima čak 250 kg više nego hatchback varijanta 308-ice. Da, i gepek se značajno smanjuje kad se zatvore, ali neću da vas mračim time sada, to ćemo kasnije, ajmo sada dalje. Idemo na jedno brzinsko skidanje, sve što treba da uradite dok je auto upaljen je da pomerite naslon za ruku i povučete dugme na gore. Sada ćemo iskoristiti štopericu da vidimo koliko mu je zapravo potrebno. 3, 4, sad. Prozori se spuštaju. Otvara se gepek. I krov lagano nestaje. Boga mi, 28 sekundi, a Peugeot tamo deklariše da je nekih 12 sekundi. Sad ne znam kako su oni to računali, možda od kad je već pošao, pa došao na pola, pa od pola, pa spušten bez zatvaranja. 308 je oduvek bio prelep automobil, kako na izlasku pre 17 godina, tako i sada. Ali prava lepota 308 CC modela se odgleda, da prostiš, od pozadnje. Toliko savršena guza da jednostavno ne znam gde bih pre pogledao. Savršeni štopovi, odlično uklopljen lip spoiler, ove grbe pozadi koji mu daju sportsku notu ili difuzor dole. Jednostavno pravi sportski auto koji je sve samo ne sportista, ali o tome nećemo sad. Hajde da iskoristimo još jedan moment da uživamo u ovom savršenom pogledu. Paleta točkova je prava momačka, tako da možete zaboraviti na jeftine 15-ice, pa čak i 16-ice. Ova varijanta kreće od 17 i ide do čak 19 rasnih inča, tako da spremite lovu za trapove, ali i za malo skuplje gume. Ja znam da balkanski narodi večito pate od male potrošnje, da to ide i troši kao paljač, ali kod Peugeot je nešto drugo u pitanju, to sam sada već 100% siguran, jer nepouzdanost VTI i THP motora, benzinskih agregata, su činjenice koje ni jedan serviser sa kojima sam razgovarao nije osporio. Dakle, nikome, ali nikome ne odgovara ovaj motor. Zašto? Ne znam. Slagao se s tim ili ne, jednostavno osjećam dužnost da vam prenesem ono što je meni rečeno, a to je izbegavajte benzince kod bilo kog Peugeota, a posebno kod CC-a. A kao zinat u paleti motora CC-a imamo čak 4 benzinca i samo jednog dizela, koji je na sreću danas ovde. Ovo moram da uradim, ali ovo mi je već poznata priča, jer imam iskustva i sa agregatom i sa Peugeotom, dvolitarski HDI sa 140 konjskih snaga i 600-stepenim manuelnim menjačem, koji kažu da je jedan od najboljih dizelskih agregata ikada ugrađenih u Peugeota. Jedini problem kod CC-a je što ide kao vezan za drvo. Iako sam pred test imao mišljenje da će biti apsolutno sve isto u kabini, da ću moći da vam kažem kako je u hatchbacku, tako i u CC-u,
nisam bio u pravu. Onog momenta kad se smestite u ove masivne kožne kadice koje imaju sportsku notu, shvatate da je ovo nešto drugo. Da je sve okrenuto ka sportu, iako ovo nije sportski auto, možda u onoj varijanti sa 200 konjskih snaga u benzinu, ali ovde to apsolutno ne. Ali, volan koji je zasečen ispod, koji jednostavno kada uhvatite imate osjećaj kao da se radi o sportskom automobilu, sa druge strane ručnica menjača koja je jako lepa, aluminijumska i na odličnoj poziciji, ručna kočnica koja, ukoliko želite malo da ga zadriftujete, što naravno ne preporučujemo, sve je nekako kako treba. Bukvalno namešteno, unapređeno u odnosu na hatchbacka. Nema tu sad ničeg spektakularnog, da se razumemo. Lepo to sve izgleda, ne izgleda jeftino, naravno pojedini momenti postoje kao i svuda. U Peugeotu to je recimo ručka na vratima koju kad uhvatite osjećate da tu malo pliva, da tu nešto krcka i pojedini isto delovi koje, eto, ukoliko baš želite da nađete manu, vi ćete naći. Kada damo kontakt, izlazi nam ekran koji je odlične veličine, jednostavno mislim da više ništa od ovog nije potrebno i na koje možemo vidjeti apsolutno sve što nam treba u automobilu. Cajgeri su manuelni, u sredini mali ekrančić koji ne pratimo baš nikad, eventualno kada izađe neko obaveštenje tu pa nam izađe i ovde da obratimo pažnju, ali on uglavnom stoji ugašen. Tipke klimatizacija sve uobičajeno. Autentični deo za kabriolete su naravno ove postavke ovde, to su grejači sedišta kao i tasteri za spuštanje sva 4 prozora i podizanje, odnosno spuštanje krova. Hajde da vidimo sad na zadnjoj klupi ima li tu prostora za mene. Gledao sam da mnogi koji testiraju ne žele jednostavno da se zavlače, ali zbog vas ja ću to uraditi. Nadam se da znate da cenim. Znači, povlačim ovo na gore, sedište ide na napred i morš ulazi pozadi. Opa! Ju. Dobro, ovde ima dosta. Op. Ne znam ni kako da zaključam, verovatno se zaključava još pozadi, ali jednostavno nema mesta. Neke kese, beca, pogledajte vi koliko ja izgledam smešno u ovom. Eto, toliko sam vam učinio, ali sad da je zaključam, ne znam kako da zaključam i da vidim kako to realno izgleda, jer jednostavno moje noge ovde ne mogu da stave. A neverne tomice koje sumnjaju u bezbednost kabrioletskih varijanta, samo ću vam reći da je na testu bezbednosti ovaj kabriolet ostvario bolje rezultate nego 308 hatchback, koju vozi svaki drugi čovek u Beogradu. Ma nemoj, a kako onda kad se prevrnemo, nemamo krov na sebi, ima da se spljasnemo ko palačinke? Smislio Francuz, bre, nemoj da se sikirate, vidite ove naslone za glavu. Rollover protection. U slučaju nekog udarca, prevrtanja, čim se auto okrene na bok, ovo odavde se katapultira, a šipke koje izlaze su dovoljno jake da izdrže bukvalno kao da imate krov na sebi i vašim glavicama se apsolutno ništa neće desiti. To više nije izgovor za izbegavanje kabrioleta. 308 dolazi na dobro poznatoj platformi 307, u ovom slučaju to je platforma 308cc koja je u odnosu na prethodnika značajno unapređena. Ne znam šta su je Francuzi uradili, ali jedno je sigurno, udobnost je sinonim za 308 u hatchback varijanti, a ovaj mališan ovde će tek morati da se pokaže u nastavku današnjeg testa. Sada smo došli do najnebitnijeg dela ovog auta, GPK. Koga zanima koliki je GPK u jednom kabrioletu? Ako ste to vi, onda ste jedni od najdosadnijih ljudi koje sam ikada upoznao. 405 litara u osnovi, koji se smanjuju na 226 litara kada se krov ubaci unutra. To vam je negde otprilike najmanji GPK u istoriji GPK. Ali jako brzo zaboravimo na to kada mu pogledamo ovu siluetu pozadi. Bombona. Ali pre nego što krenemo, moram uputiti jednu kritiku. Mnogo je teško doći do pojasa jer nema C stuba i jednostavno... Kapirate šta vam pričam. Ajmo mi lagano. Pre nego što krenemo, pošto je napolju hladno, dižemo prozore sva 4. Ajde da bi se bolje čuli. Sad ispada iz kamiona pesak meni pravo po glavi. To su vam čari vožnje kabrioleta. Sa razlogom smo odmah došli na autoput da vidimo da li je realno da se zaputite na neko more ili duže putovanje sa spuštenim krovom. I reći ću vam, bukvalno na 150 na sat imate osjećaj kao da vetar probija sa svih strana. Nema veze što su podignuta stakla, tako da nije realno da se ode na more
ili neko duže putovanje ukoliko planirate da vozite iznad ograničenja. Najbolje, ono što mu najviše leži je negde 90 do 100 km na sat. Sve preko toga se osjeća da jednostavno ide vetar će uvek da nađe svoj put. Glavni utisak kada sednete u 308 cc-a u odnosu na hatchbacka je da se ovde sedi mnogo niže. Jednostavno, kod mog automobila vi se osjećate kao da ste u nekom SUV-u maltene. Ovde ste prilepljeni za patos. Nekako ležite, koliko god da podignete sedište, uvek ćete da sedite nisko i to je ono što mi se jako dopada. Sa druge strane, auto je bukvalno kao brod i nije napravljen za divljanje. Po krivinama imate osjećaj bukvalno kao da se nalazite u SUV-u, ne po visini, nego nekako previše zanosi, nije to. Ne možete da jurite neke krivine, da tu nešto tražite, mislim možete, ali ne baš onako kako ste zamislili, s obzirom da kad sednete vidite zakrvljeni volan, vidite sve namunjeno, nije to. Ovaj auto je napravljen za gušt, ovaj auto je napravljen da otvorite krov, lagano kruzirate, bez ikakve presije, bez ikakvog pritiska i kao takav mislim da je zaista našao svoje mesto na tržištu. Ima svakakih kabrioleta, da se razumemo, i cenovni rangovi se kreću od bukvalno 500 do 500.000 evra, ali kada uzmete u obzir ono što treba prosečnom korisniku, nekome ko želi da iskusi kabrioletsku vožnju, neko ko želi da, započne tu neku svoju turneju u toj vrsti vozila, 308 je možda, odnosno ne možda, nego sigurno najbolji izbor koji možete napraviti. To je jednostavno moj utisak koji sam ja stekao nakon par sati, pa možemo da kažemo i 2-3 sata provedenih u ovom automobilu. Drugi glavni utisak se tiče performansi. S obzirom da se nalazimo u 2-litrašu, koji je pritom dizel, ima dobar obrtni moment i 140 konjskih snaga, imamo očekivanja da ovaj auto ide dobro. Sve samo ne dobro. Jednostavno, kad god stisnete gas u bilo kom stepenu prenosa, na bilo kojim obrtajima, on ide kao vezan za drvo i nikad stići do 100 na sat. To je nešto što me u neku ruku razočaralo, ali opet sa druge strane, kada uzmemo u obzir da to nije glavna namena ovog automobila, onda mu se negde i prašta. Potrošnja samim tim je negde čak možda za pola litra i veća od hatchbacka. Hatchback može da troši od 6,5-7 do nekih 7,5, zavisi kako ga vozite, a ovde računajte 8 plafon. I to da non stop terate u obrtaj, što ćete verovatno raditi jer auto nema snage, ali ukoliko želite onu penzionersku vožnju, može i 6. Registracija 300 evra, troškovi održavanja identični kao kroz sve modele, odnosno 2.0 HDI agregate, to vam dođe negde oko 120 evra mali servis, ako radite naravno sve račun i to, ako radite sami to može i za manje. Veliki servis, računajte ga na 300-320 evra, tako nešto, i standardno održavanje, Francuzi ko Francuzi na trapu nisu jeftini, a relativno se često dešava da im nešto strada, barem u hatchbacku, sad kod CC-a verovatno, pretpostavljam da je isto. Nije najjeftiniji za održavanje, ali s druge strane kada mu date lovu i nešto uložite u njega, on vam kaže hvala, ne kaže vam da još kao Audi. Tako da, ukoliko želite auto koji će biti atraktivan, auto koji će ispuniti sva vaše očekivanja u vidu estetike, u vidu komfora, udoban je, nema šta tu, nema, mislim, uopšte ne mora da se raspravlja o tome, onda je Peugeot 308 CC najbolji izbor. Generalno, ukoliko bih ja gledao bilo koji kabrio da kupim, realno ovo bi bio moj izbor, naravno, sve do negde 20-30 hiljada kada već ulazimo u neku ozbiljniju klasu, ozbiljnije budžete i slično. I to bi bilo to za danas. Vidimo se u nekoj od narednih epizoda kada ćemo zapravo imati krov, jer se sprema neka kiša, javili nam provereni izvori iz Dubaija. Do tada ne zaboravite like, share i subscribe. Ćao!